Posle dve runde Skupštinskog kolegijuma o izbornim uslovima, ponovo smo na početku. Uoči izbora u Beogradu, opozicija nezadovoljna uslovima, najavljuje bojkot, građansku neposlušnost. Vlast kaže da su uslovi bolji nego ikada, za sutra je poziv na novu rundu dijaloga. Hoće li se odazvati pozivu? Da li će treća runda biti iz srećne ruke? Po koga? Ima li jedinstvenog stava u opozicionim redovima kada je dalje delovanje u pitanju? O tome u temi jutra govore Pavle Grbović iz Pokreta slobodnih građana i Miloš Stanković iz koalicije NADA. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I, gospodine Grbović, ajde od vas da krenem. Dakle, stigao je taj poziv i u pozivu kao dnevni red stoji šta? Stoji nešto što je bitno za opoziciju i tiče se onih zahteva od prošle nedelje? Ako gledamo sam dnevni red, ne toliko, ali sam poziv je izuzetno značajan. Dakle, postoji očigledna inicijativa sa druge strane da se ponovo sedne za sto, da se ponovo razgovara. Na dnevnom redu formalno su neke tačke koje stiču implementacije, neke preporuka ODIHR-a koje u ovom trenutku nisu, ajde kažemo, najvažnije, poput obuka za članove biračkih odbora, obaveznih obuka i nekih drugih sitnih zakonskih rešenja, odnosno promjena. Ono što je važno jeste da na tom sastanku, na sutrašnjem kolegijumu, ukoliko opozicija na njemu bude učestvovala, da na dnevnom redu bude ispunjenje onih zahteva koje je opozicija postavila pre dve nedelje ili pre 10 dana, kada je već održan poslednji sastanak, i da vidimo da li postoji spremnost vlasti da se ti zahtjevi zaista ispune i da imamo i ole slobodne i fair izbore. Znači, bez obzira šta je na dnevnom redu, mislite da opozicija, ako ode sutra, može da nametne teme koje su njoj važne? Apsolutno, da. Dakle, prošli put isto tako izgledalo. Oni su hteli da razgovaramo o nekim tehničkim momentima, da prolazimo kroz svaku od 25 preporuka ODIHR-a. Mislim da to u ovom trenutku nije potrebno. U ovom trenutku je neophodno da se fokusiramo na one tri tačke, da se konkretizuje komisija za reviziju biračkog spiska, da se zakaže taj sastanak sa uredništvom RTS-a kako bi građani mogli da imaju informacije koje dobiju svih izvora. I treća tačka, da se usvoji rešenje po kome će svi izbori moći da se održe 2. juna u Beogradu i u svim drugim lokalnim samoupravama i da se time stvore svi neophodni preduslovi da i opozicija na tim izborima učestvuje. 2. juna svi? 2. juna svi, ukoliko oni smatraju da je to nemoguće, da ne mogu da se primene sve te preporuke, da ne može da se formira komisija, mogu da pronađu rešenje. Mi smo već nudili rešenje kako da svi ti izbori budu održani na jesen. Ali je važno da budu održani u istom danu i važno da budu održani pod elementarno pristojnim uslovima. To je sada na njima. Mi smo svoje zahteve postavili. Mi smo pokazali svoju dobru volju time što smo učestvovali u prethodne dve runde dijaloga. Mi moramo da istaknemo još jednu stvar. Netačno je da mi tražimo alibi za bojkot. Da smo tražili alibi za bojkot, mi ne bismo došli ni na prvu rundu, ni na drugu rundu i posle druge runde bismo to rekli. Dakle, mi ne želimo bojkot, mi želimo normalne izbore, mi želimo da učestvujemo na normalnim izborima, mi želimo da pobedimo na tim izborima jer građani Beograda i mnogih drugih mesta u Srbiji zaslužuju promjene. I mi želimo sutra ili preko sutra ili kad god da se za to izborimo. E sad, šta je stava koalicije Srbije protiv nasilja? Još nema. Hoće li ga biti danas, zajedničkog stava? Pa naravno, mislim, mora da bude sutra. Da, danas je sastanak, sutra je kolegijum. Dakle, mi to danas moramo da presečemo. Verujem da postoje različita... Šta je stav Pokreta slobodnih građana? Stav Pokreta slobodnih građana jeste da na tom kolegijumu treba da se učestvuje. Stav Pokreta slobodnih građana jeste da treba da iscrpimo apsolutno sve mogućnosti da do nekog dogovora dođe i da na tim izborima može da se učestvuje. Ja sam duboko uveren da svi oni građani koji su prethodnih godina i prethodnih mjeseci po Beogradu protestovali od naselja Vojvode Vlahović preko Savskog nasipa, naselje Stepe Stepanović, ljudi u Krnječi koji čekaju kanalizaciju, ljudi u bloku 63 koji se protive divljoj izgradnji, da svi ti ljudi očekuju od opozicije da se bore dokle god postoji promil šanse da imamo i ole fer i slobodni izbori da dođe do promene. To je naša obaveza. Da li nam je prijatno, da li je ponižavajuće ili nije, kako se vlast ophodi prema nama, jeste. I bit će nam teško i bit će nam neprijatno, ali mi moramo da se borimo dokle god postoji promena šanse za to. Ja verujem da ta šansa još uvijek postoji i verujem da ne smemo da odustanemo i da bi to bilo bežanje od borbe u ovom trenutku. A kako se odlučuje na sastanku koalicije? Dakle, većinom, konsenzusom? Šta sa onima koji su u manjini? Kako se donosi odluka? Pa trudili smo se da uvijek postignemo konsenzus oko raznih tema, jer je to onda najbolji stepen usaglašavanja. Ukoliko nema konsenzusa, uglavnom se odlučuje većinom. Imali smo jedan dobar princip da je manjina poštovala odluku većine. Pokret slobodnih građana je neretko bio u manjini u okviru koalicije po
mnogim temama i prosto nismo isticali tu svoju različitost, što nam jeste negde zamerano u delu biračkog tela. Očekujem da će verovatno i tako da se donose odluke u budućem. Mislim da bi bilo najpogrešnije i najštetnije ukoliko bismo sada imali parcijalne odluke i po pitanju sutrašnjeg kolegijuma i po pitanju bojkota izbora koji je već najavljen u delu opozicije. Mislim da i jedno i drugo treba da bude stvar dogovora i stvar, ajde da kažemo, najšireg mogućeg konsenzusa u okviru koalicije, ali ne samo koalicije, već i u okviru opozicije, parlamentarne opozicije. Zato imamo vrlo dobru komunikaciju i saradnju za sada sa koalicijom NADA. Bez obzira na to što je vaš stav koalicije NADA koji smo čuli sutra se na sastanak... Ne ide. Novi DSS i Srpska koalicija NADA neće učestvovati na sutrašnjem kolegijumu. Dakle, predsednica Narodne skupštine, gospođa Brnabić, je prošle srede raspisala izbore. Mi smo pre toga, dakle, imali dva sastanka koji su započeti 1. aprila, samo dva dana pre nego što ona te izbore raspisala, iako je poziv, dakle, opozicije i Proglasa za te razgovore usledio mnogo pre toga sada, već pre skoro mesec dana. I prosto čini se, ili bar naš stav takav, da se o izbornim uslovima ne razgovara nakon što započne izborni proces. Da je sada već suviše kasno da pričamo i o tim elementarnim uslovima koji tek treba da se sprovedu u delo, jer ja ću vas podsjetiti, prva od ukupno 25 preporuka ODIHR-a podrazumeva da sve što je potrebno bude implementirano daleko pre održavanja novih izbora. Da, ali to je važilo i 1. aprila kada ste prvi put otišli na taj kolegijum. Znalo se da će 3. biti raspisani izbori. Pa ne sasvim, zato što, eto, rekao i gospodin Grbović, mi smo ponudili jednu argumentaciju i Miloš Jovanović je nudio argumentaciju, dakle, u razgovoru sa predstavnicima vlasti, kako možemo da izađemo iz te situacije pa da eventualno svi izbori budu održani na jesen. Dakle, u takvoj situaciji bilo je koliko toliko vremena da se sve ono što je bilo u interesu opozicije, to je zaista minimum. Gledajte, to su ona tri uslova koje se odnose na sređivanje biračkog spiska, na otvaranje medija i na održavanje svih izbora u istom danu u delo sprovede. Sada, kada je već prošlo nedelju dana, pa i više, evo 8 dana, 9 dana od tog poslednjeg sastanka, kada su izbori raspisani, kada je SNS već predao svoju listu, kada su oni uveliko u izbornoj kampanji, znate, nama se čini da je iluzorno da se sada o tome razgovara na taj način za izbore koji bi bili održani u junu. Evo malo pre Đorđe Vukadinović kaže, treba otići sutra na sastanak, ali treba u isto vreme ukazivati na apsurdnost tog sastanka. Treba, zato što, evo to da vas pitam, dakle, hoće li vam reći da niste konstruktivni, evo vlast je otvorila, hoće da razgovara, ali evo tražite alibi za bojkot. Pa gledajte, mislim da je i koalicija NADA i kolegi iz drugog dela opozicije, da smo do sada pokazali i više nego ozbiljnu konstruktivnost. Dakle, onaj apel koji je, ponavljam, usledio pre otprilike mesec dana, baš je išao ka tome da se razgovara. I u okviru zajedničkih razgovora u opozicije Miloš Jovanović također pokazivao konstruktivnost. Ne treba mnogo verovati, dakle, idejama Srpske napredne stranke, ne treba sad mnogo verovati gospođi Brnabić, eto kako je to, ne znam kakav gest njihove dobre volje, kako su oni istinski zainteresovani za demokratski proces u ovom društvu, jer da nije, odnosno da je to slučaj, da si zaista iskreno jesu zainteresovani, pa ne bismo imali Malu Krsnu. Ne bismo imali događaj o kome ja svedočim lično. Dakle, sa suprugom sam bio u policijskoj upravi na autoputu u Stefana Prvovenčanog, gde je policijski službenik odbio da prijavi gospodina koji se nalazi ispred nas u redu, govoreći da bi on bio 46. na adresi u stanu od 38 kvadrata. Dakle, to što je uhvaćena Mala Krsna, to naravno ne znači da se i drugi slični događaj poput ovog ne dešavaju. Pa smo onda imali pre neki dan predsednika Republike koji istovremeno gostovao na, i to je prenošeno, na 80 televizija. Dakle, matično je išlo preko Informera. Za to vreme, recimo, novog DSS-a već 2 godine nema nove 4 televizije sa nacionalnom frekvencijom koje su komercijalne. Ali evo, sutra su na taj sastanak, za razliku od ovih prethodnih, pozvani i predstavnici civilnog društva. Ali to ukazuje da postoji spremnost da se nešto promeni. Doduše, ni oni još nisu svi odlučili hoće li ići, ali...
Moj stav je po tom pitanju ovakav. Dakle, Srpska napredna stranka je ovim dodatnim ukrupnjavanjem u odnosu na prethodne izbore, sada su tu i zavetnici, sada je tu, ne znam, i gospodin Borović, jasno stavila do znanja da oni ne žele apsolutno ni jedan jedini glas da izgube na nečemu što bi trebalo da budu izbori. Pod ovakvim uslovima to nisu izbori. To je jedan simulakrum koji bi trebalo da unapred da neku vrstu legitimiteta jednoj unapred pred određenoj utakmici. U takvim okolnostima njima je sada suviše teško, šta god oni to govorili, da kad imaju tako jednu masivnu zajedničku listu, izađu zapravo sami na izbore, makar i bez te opozicije koju bi oni fingirali možda od neki od tih ljudi koji su sada na njihovoj listi i da kažu, recimo, ako bi zajednički stav opozicije bio da nema izlaska na izbore, da sada izađu samo, ne znam, SNS sa svojim koalicionim partnerima i jedno ili dva krila pokreta Mi glas iz naroda. E sad, šta se dešava, da li je ova prilika i sutrašnji taj sastanak i ovi izbori, bojkot koji visi kao opcija, jedna zamka koja je nameštena na koju, kako ćete odgovoriti, a to je da se ta tekovina iz prethodne kampanje, a to je ujedinjenje opozicije, izgubi. Da se rasturi opozicija. Jel postoji ta opasnost? Pa ta opasnost je uvek moguća, ona je latentna, uvek visi u vazduhu iz milion razloga. Mislim da mi treba pokažemo odgovornost i dovoljnu količinu pameti da to ne dopustimo. Koalicija Srbije protiv nasilja je najuspešniji opozicioni projekat u poslednjih 12 godina i mislim da ona ima neku svoju vrednost, iako često nije lako držati tu koaliciju i nije svima komfortno u okviru te koalicije, ali ima razloga, ima previše razloga da ne dopustimo njeno razvrgavanje. Naravno da postoje brojni izazovi sa kojima se suočavamo, sa kojima ćemo se suočavati, ali ono što je važno jeste da pokažemo najviši stepen odgovornosti. Ja bih samo ukazao na još jednu stvar zbog koje mislim da je jako važno da ne odustanemo unapred od te borbe, da ne dignemo ruke unapred od mogućnosti da se na tim izborima učestvuje i da se na tim izborima pobedi. Dakle, ne samo da bi se učestvovalo, već da bi se pobedilo. Mi smo u decembru ostvarili najbolji opozicioni rezultat od kada je Srpska napredna stranka na vlasti. Ta demokratska, proevropska koalicija je ostvarila jedan od najboljih rezultata u istoriji proevropskih koalicija, a u ovakvim okolnostima, u ovakvom ambijentu je to na nivou čuda. Dakle, to je jedan uspeh. Drugi uspeh je taj što Srpska napredna stranka i SPS nisu bili mogućnosti da formiraju vlast nakon tih izbora, a u prethodnom mandatu su imali većinu. Treći uspeh jeste činjenica što smo ih sprečili da formiraju vlast sa Nestorovićem i njegovim odbornicima. Zatim smo uspeli da ih sprečimo da raspišu izbore za 28. april. To nije palo sa neba. To je posledica visokog presinga opozicije i na unutrašnjem i na međunarodnom planu. Dakle, ceo svet sada zna da SNS krade izbore u Beogradu. To znaju i glasači Srpske napredne stranke, znaju i ljudi iz Nemačke gde mi sutra idemo, znaju i svih država sveta, zna i Makron, kod koga je Vučić bio pre neki dan, da SNS krade izbore. Odir će verovatno doći da posmatra ove lokalne izbore, iako to nije u njihovom opisu posla generalno da se bave lokalnim izborima, oni se bave republičkim. Dakle, sva svetla javnosti su trenutno na izborima u Beogradu. Ja mislim da mi treba do kraja da pravimo tu vrstu pritiska, da igramo taj pressing, jer usuprotno rizikujemo da svojim povlačenjem njima ostavimo prazan teren da u junu simuliraju neki festival demokratije u kome će i ti međunarodni predstavnici kažu pa u suštini je ovde sve bilo u redu i one pričaju o krađi izbora. To se sve promenilo. A ne deluje vam da vlast više boli, to jest više žulja ako opozicija bojkotuje izbore? Vlasti ne može da bude prijatno ukoliko opozicija koja u zbiru ima u Beogradu 41% glasova bojkotuje izbore. To uopšte nije sporno. Ali ono što je u ovom trenutku najvažnije, nije šta više boli vlast ili šta je nama prijatnije ili neprijatnije ili šta je moralno ispravnije za našu političku poziciju. Za našu političku poziciju je verovatno moralno najispravnije da više nikad ne učestvujemo na izborima, jer su ovi uslovi katastrofalni. Ovde pitanje je šta je najispravnije za građane. Šta je najispravnije za onih više od 400.000 građana Beograda koji su glasali za opoziciju, koji su iskazali svoju volju da dođe do promene vlasti, koji zaslužuju da Aleksandar Šapić ne bude na čelu grada, koji zaslužuju da kada se suočavaju sa time da nam se autobusi prepolove, da se zapale,
ili da točkovi autobusa ubijaju građane, da nemaju gradonačelnika koji se za to vreme obračunava sa Jugoslovenskim sportskim društvom ili sa čovekom koji je umro pre više od 40 godina ili sa državom koja ne postoji duže od 30 godina. Dakle, to je ta vrsta neodgovornosti na koju mi moramo da odgovorimo svojom odgovornošću, a ne svojim konformizmom ili svojim moralnim čistostom. Da, ali je pitanje prekasno šta je odgovornost i šta je odgovoran potez ovde. I to je verovatno najteža odluka odgovoran potez za opoziciju jeste da da apsolutno sve što je do nas, a mi smo zaista mnogo učinili, da pokušamo da dođemo do promene izbornih uslova, da se ispune ova tri zahteva i da na tim izborima pobedimo. Vama nije problem to što su, izvinite, molim se, to što su izbori već raspisani i to što je do 2. juna ostalo još... Ma naravno da mi je problem. Naravno da mi je problem. Ali politika je veština mogućeg, a ne veština nemogućeg. I na nama je da pokušamo da te uslove upristojimo do te mere da su promene moguće. I mi treba da učinimo sve što je do nas. I to je moralno najispravnija pozicija. Ako to ne bude bilo moguće, ako mi ne možemo na institucionalni način da pomognemo svim ovim građanima koji se bune u svim krajevima Beograda, onda ćemo to raditi na van institucionalni način. Ja samo apelujem da dok se te mogućnosti ne iscrpe, a ostalo još jako malo vremena, dakle reč je o danima, samo da ne dižemo ruke. Šta se ako ne bude bilo moguće, reći ćemo nemoguće, ne može da se učestvuje na ovakvim izborima, moramo da tražimo drugo sredstvo borbe i to je takođe apsolutno legitimno. A evo vidim da vi klimate glavu. Zanima me da li postoji tu razumevanje ako jedna strana, recimo vaša, kaže ne, nema ni izbora ni razgovora više, gotovo je. Druga traži šta se može spasiti i izvući. Dakle, da li ste vi i dalje u savezu, da li ste vi partneri bez obzira na to šta drugi je odlučio. Pa gledajte... Ili je ovo stvarno test izdržljivosti za savez koji je uspeo i da preživi i predizbornu kampanju i same izbore? Dobro, do sad treba biti sasvim precizan. Dakle, koalicija NADA i Novi DSS nikada nisu bili u nekoj vrsti programske saradnje, u smislu koalicijone saradnje sa Srbijom protiv nasilja. Dakle, mi smo zajedno sa ljudima iz Proglasa izašli i vodili i vodimo i dalje, naravno, to se podrazumeva, jednu borbu za minimuma demokratskih uslova koji podrazumevaju mogućnost da se uopšte izbori održe. Dakle, tu treba biti potpuno precizan. Pod ovakvim uslovima 2. juna izbora nema. To nisu i izbori. Znate, to nije izborni proces u kome je sve tako unapred predestinirano da favorizuje jednu stranu, da se normalizuju sada sve ove stvari o kojima mi pričamo, da je gospodin Stamatović, evo navešću vam i taj primer, od čoveka koji je pred prethodne izbore rekao da je legitimno, on je taj izraz upotrebio, da se preseljavaju birači iz jedne opštine u drugu i da se na taj način ostvari pobeda na izborima, sada počeo da nam intenzivno objašnjava u medijima da je to u stvari i legalno, a ne samo legitimno. Dakle, imamo posla sa ljudima koji nemaju sluha. Ali šta radite? Šta dobijate bojkotom? Ne radi se o bojkotu. Tako je. Dakle, radi se o nepristajanju. Radi se o otporu. Radi se o nesaglašavanju u kome jeste ideja da se angažovanjem najšireg kruga javnih ličnosti, ne samo iz sfere politike, nego i oni koji nisu aktivni u politici, a pre svega uz podršku građana, uz najširu podršku građana, jer je ovo sada jedan zaista novi moment u našem političkom životu u poslednjih ne znam koliko godina. Dakle, kolegi iz Srbije protiv nasilja... Za to ima vremena. Ako kažete da za popravljanje izbornih uslova i primjenu ODIHR-ovih preporuka nema vremena, za ovo mislite da ima da se javnost... Apsolutno, jer upravo je reč o tome da unapred treba pripremati javnost, kao što smo o tome i govorili. Dakle, ako nema minimuma izbornih uslova o kojima govorimo, mi onda pripremamo i jasno stavljamo do znanja šta je naš odgovor u takvoj situaciji. Samo mi niste govorili, dakle, u smislu saradnje dve koalicije, ako se odluči da jedna ipak izađe, druga ne izađe, šta ostaje? Pa gledajte, hajde da ostavimo prvo da vidimo šta će danas da odluči Srbija protiv nasilja. Mislim da uz dužno poštovanje, bez sad nekakve želje da prebacujem, prosto normalne ljudi možda u okviru te koalicije imaju nekako drugačije stavove. Novi DSS i POKS u tom smislu jedinstveni. Još jedno pitanje pre nego što vas pitam za odlazak u Nemačku. Da li je ovaj poziv, ajmo sad iz početka da probamo da se dogovorimo, imali veze sa pritiscima spolja? Apsolutno. Da.
Apsolutno, pa gledajte, evo pre samo par dana predsednik Republike na konferenciji za štampu u prisustvu predsednika Francuske Republike Makrona izjavio da je Srbija sprovela tri tačke, on je rekao iz Ohridskog aneksa, zapravo je reč o francusko-nemačkom planu, i još je precizirao da se radi o carinskim pečatima, da se radi o tablicama i da se radi o ličnim kartama. Dakle, on sad već nedvosmisleno govori o tome da sprovodi jednu sasvim neustavnu politiku koja vodi pomoći albanskim secesionistima da potpuno zaokruže svoju paradržavnu tvorevinu. U takvim okolnostima, i evo sada vam dajem odgovor, izvinjavam se, dakle, naravno da je pojedinim zapadnim državama i tekako od interesa da održe u Srbiji kakvu takvu stabilnost, da održe kakav takav privid demokratije na koji bi podrazumevao i izlazak na izbore, da bi onda naravno Aleksandar Vučić mogao da nastavi svoju agendu i sa daljim prihvatanjem elemenata francusko-nemačkog plana, Makron je rekao da se očekuje sve, i svoju agendu sa Rio Tintom i tako dalje. Vi mislite da je stvar u prividu, a ne u tome da se vlast primora da učini izbore poštenim i... Pa gledajte, dakle, ovde je reč o tome da zapadnim centrima o kojima mi sada odgovaramo, na prvom mestu sada odgovara ona stabilnost o kojoj je bilo reči. Da li će to biti suštinski ili ne, mislim da je u ovom trenutku njima to manje od značaja ako mi kao narod i kao država sami ne pokazujemo spremnost da se za to izborimo. To je pre svega naš zadatak. Idete u Bundestag, Borko Stefanović, Radomir Lazović i vi, i vaša agenda je šta tamo? Pa ideja je da se sutra razgovara o jednoj rezoluciji Bundestaga koja je bila u planu, koja će se možda i usvojiti u Bundestagu, koja bi se naslanjala na rezoluciju Evropskog parlamenta o izborima u Srbiji, generalno o krizi demokratije. Naravno da će taj razgovor verovatno obuhvatiti i druge aktualne teme, između ostalog i to da li imamo i koja je odluka o učešću na izborima ili ne učešću, ali mislimo da je jako važno da se opozicija nametnula kao faktor u razgovorima sa predstavnicima Evropske unije i sa najznačajnijim, najmoćnijim zemljama članicama. Ja verujem da postoji interes tih zemalja, pogotovo Nemačke, da u Srbiji dođe do suštinskih promjena, ne samo kada reču o izbornim uslovima, već i o ukupnoj demokratizaciji zemlje. Mislim da je interes Evropske unije u ovom trenutku da na Balkanu postoji mir, i mislim da je to interes koji se ukršta sa interesom, pajde da ne kažem, da ne govorimo ime ostalih članica koalicije Srbije protiv nasilja, ali Pokreta slobodnih građana svakako. Da li ima nekih tačaka oko kojih se možda mi u okviru koalicije ili šire opozicije razlikujemo? Sigurno da ima. Jedna od tih tačaka je upravo koje je prethodni govornik pomenuo kada je reč o francusko-nemačkom sporazumu, da je Pokret slobodnih građana za sprovođenje tog sporazuma, smatrajući da je on dobar okvir za rešavanje tog pitanja, naravno uz legitimne zahteve da se na temelju koncesija koje Srbija pruža ne daju koncesije Aleksandru Vučiću, već građanima Srbije, odnosno Srbima na području Kosova i Metohije. Verujem da tu postoje značajne razlike, ali sam siguran da postoji saglasnost oko toga da su tim razlikama debatuju na normalan način i da su njima raspravljene na fer i slobodnim izborima, a verujem da postoji i potpuna saglasnost oko toga da na kojoj god poziciji bili za francusko-nemački sporazum ili protiv, niko od nas nije spreman da žrtvuje sve te ljude koje žive dole na Kosovu i svih 6,5 miliona građana Srbije zarad odbrane kriminalom stečenog kapitala Milana Radojičića, njegove slobode i pozicija drugih pripadnika organizovane kriminalne grupe koji se negde obavila plaštom srpske liste na području Kosova i Metohije. Tako da to je ono zašto se mi u ovom trenutku borimo, i verujem da u toj borbi i na tom planu, uprkos onim razlikama koji su ogromne, dakle mi pričamo o dva potpuno različita pola, možemo da imamo neku saglasnost, a da kasnije građani kažu da li Srbiju vide kao evropsku zemlju, građansku, što predlaže Pokret slobodnih građana, ili neku drugu viziju za koju se zalaže novi DSS i koalicija NADA. Ali prvo, pošteni i fair izbori. Hvala vam. Hvala vam najljepše što ste bili gosti televizije N1. Bila je ovo naša tema jutra. Ostanite uz nas.